Poznanstvo sa Mićom datira pre 90. godine. Imao sam veliku sreću da sam upoznao Miću, da smo radili neke zajedničke projekte, da smo to što Mića ima odličan glas, ta šarm, uspeli da plasiramo do svake porodice i da je on to suptilno uradio, tako da smo se intenzivno družili i poslovno i privatno više od 20 godina. Kad je otišao, ja sam uvek razmišljao da on je uvek tu, da je on tu među nama. A onda sam želeo da on bude stvarno tu među nama. I ta ideja već traje nekoliko godina i imali smo sreće da smo našli adekvatnog i odličnog autora koji tu ideju koju sam ja imao od početka realizujemo baš na ovaj način. Spomenik je završen onog trenutka kad smo završili montažu na lokaciji. A mi smo jako uspešno to obavili, tako da evo, i ja kao autor ili neko ko je na čelu tog tima, konačno i ceo tim možemo da odahnemo. Jel? Ja se znamo možda nekih 6-7 godina. Mi smo se slučajno upoznali kod naših prijatelja. Da kažemo, projektu našem, mi smo više ćaskali, pričali, dogovarali se. U jednom trenutku kad sam video taj projekat koji uradio kod mog prijatelja, ja sam presekao i rekao, sutra se dogovaramo definitivno da uradimo ovu stvar vezanu za Miću Orlovića. I uradili smo. Moje mlađe kolege, vajari Bojana Joksimović, Nebojša Vasilijević, Nikola Obradović. Tu su vrsni majstori Bore Matijaševića, zatim montaža Nebojše Petrovića. Sve su to vešte ruke koje su doprinele uspešnoj realizaciji ovog spomenika. Sama skulptura je visine 190 cm, spomenik je 45 cm, u osnovi je 100 puta 100. Dakle, negde težine preko 2 tone. Kamen je visočica koji ima taj malo bež ton, dakle nije potpuno beo, što mi je odgovaralo. Prvi je koncept bio da ta figura bude u holu televizije. Onda smo odlučili da to bude ovde u prostoru, da to bude spomenička skulptura, ona to zapravo i jeste. U dve faze je to rađeno, dakle, pre svega je, ili možda, da budem iskreni, više faza. Prvo, naravno, treba napraviti koncept, istraživati. Tu su mi pomogli prijatelji sa RTS-a, onda jako puno i gospođa Ljiljana Orlović, koja ima odličnu fotodokumentaciju. Ja sam to proučavao, razmišljao, zamišljao i onog trenutka kad sam ga video u glavi, onda sam uz pomoć svojih saradnika koncipirao model 1:1 u glini. I dakle, onog trenutka kad smo taj model završili, onda smo mogli dalje da pristupimo realizaciju kamera. Čitav posao je trajao negde oko 6 meseci. Moralo se pristupiti zaštiti iz kulture. Zaboravio sam da pomenem i saradnika Srećka Stefanovića, koji ima veliko iskustvo, naravno i znanje u zaštiti kamena, i on je nakon montaže
pristupio zaštiti u pitanju su penetrati koje posmatrač ne može da uoči, dakle ništa ne menja na strukturi kamena, a opet kamen je zasićen tom hemikalijom i odbija svaku drugu primesu i ostaje uglavnom ovakav kakav je sada. Naravno, uslediće neka ovako fina, diskretna patina koja će samo dati još više draži ovom delu. Mislim da Nebojša Saović Nes uradio nešto što je više od vajarstva, više od umetnosti. I mislim da će ovaj spomenik da podsjeti svakoga, posebno ljude koji rade u televiziji, kako treba i da li mogu da dostignu tako nešto što je Mića uradio. Zadovoljan sam što imamo ovakav rezultat i eto, ja sam to podelio sa obiljem ljudi, ne samo sa svojim saradnicima koji su u realizaciji ovog projekta učestvovali, sa mnogim ljudima koji se rado sećaju te televizijske veličine. Ali Mića je toliko poznat i toliko, tako veliko ime da svako može da napravi i da oceni ovaj rad, da li je to adekvatno ili nije.